Gdje je lutka, Bubi? Žabo, gdje je lutka? Viš, majka. Tako, tako, uzmi ti njemu činije za hranu, aha. Bacimo se u krevet, bacimo se u krevet. E, ovo je bilo sad šao. Uzmimo, uzmimo. Šta je bilo, lave? Šta si ti šta? Evo, evo sad će. Evo je našo. Ode? Ode. Lepo sam mi rekla Smrda i Prda. Evo je moja stižala. Odne ti Smrda, lutku. Lave. Ja, borba oko lutke, čoveče. Vidi mali što je opasan, je. Ode. Ne da ovaj mali nikako je. Anele, ti to... Ja da ih vidi što rade. Ova je uzme, ova ne zna šta je uzela. Ova će da motka, to je to. Uzet će mu. Evo pa gledaj, živiš. Ali čudno je što je nelaj, on što je uzela njegovu. Pa i meni čudo, isto ono bi što svoje igračke ne da. I sad... Ma šta ti vrti s glavom, bre? E, moje lave, kad te ovo licni mali zajebava. Letaš. Evo je lagana, malo. Vidiš u vuku na svoju stranu. To je fudbalski igrač. Dobre, viš ako sad nježo sa njim, ne jelaj ništa. Yeah.